Zemljama kandidatima je jasno stavljeno do znanja da ne treba da učestvuju u paradi u Moskvi, a pojedine članice neće na to gledati blagonaklono. Zbog sveobuhvatne agresije na Rusiju, poručuje visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Kaja Kalas. Tu nedavnu poruku evropskih zvaničnika treba shvatiti ozbiljno, kaže za Insider Dragana Đurica iz Evropskog pokreta. Srbija je već dovoljno kritikovana od strane Evropske unije zato što se nije uskladila sa spoljnom i bezbednosnom politikom, odnosno nije uvela sankcije Rusiji, kako su to uradile ostale zemlje kandidati. Tako da ovu poruku možemo smatrati sada vrlo direktnom i da može imati ozbiljne posledice. Na moguće posledice upozorili su i drugi evropski zvaničnici. Srbija je slično upozorenje dobila od baltičkih zemalja članica koje kažu da bi Vučićeva poseta Moskvi predstavljala kršenje kriterijuma za članstvo i poremetila ambicije Srbije u vezi sa pridruženjem. Nešto umereniji bio je portparol Evropske komisije za proširenje koji je odbio da spekuliše o mogućim posledicama Vučićeve najave da će otputovati u Moskvu. Srbija je predala zahtev za članstvo i o tome se pregovara, što znači da treba da usaglasi svoju politiku sa politikom Evropske unije. I kada govorimo o spoljnoj politici, pa stoga Evropska unija želi da Srbija bude pouzdan partner sa zajedničkim principima i vrednostima, bezbednošću i napretkom. Potrebno je da Srbija osigura tu stratešku poziciju. Ono što se može protumačiti iz izjave evropskih zvaničnika moglo je očekivati neke posledice, ne poput zamrzavanja pregovora, nego poput eventualno nedozvoljavanja da se otvore dalje klasteri. A sve je krenulo od poziva kog je predsjednik Ruske federacije uputio predsjedniku Srbije u novembru da prisustvuje paradi u Moskvi povodom 80 godina od pobjede nad fašizmom i odgovor Aleksandra Vučića da bi na tu paradu trebalo da ode i to sa slovačkim premijerom Robertom Ficom. Ja bi trebalo 9. maja svakako da idem na veliku paradu u Moskvu. 80 godina od pobjede nad fašizmom za koje je i srpski narod dao ogroman doprinos. I dogovorio sam sa Robertom Ficom da idemo zajedno. On će da dođe do Beograda, pa ćemo nas dvojica zajedno da letimo, valjda ćemo da stignemo do Moskve. Premijer Slovačke Robert Fico najavio je da će ići u Moskvu bez obzira na stav pojedinih zvaničnika Evropske unije i poručio šefici evropske diplomatije da je predug u politici da bi mu neko naređivao šta da radi.